Još 200 seoskih kuća sa okućnicom danas je dobilo nove vlasnike koji su ugovor o bespovratnim sredstvima potpisali sa Ministarstvom za brigu o selu. Projekat je počeo pre godinu dana, a do sada je dodeljena 1101 kuća. Mi sa slikom idemo u Palatu Srbija, tamo je koleginica Marija Miladinović-Lisov. Marija, kaže nam koliko su zadovoljni mladi poljoprivrednici, a koliko kreatori ovog projekta? Zadovoljni su. Mi novinari inače sa ovog mesta uglavnom izveštavamo o političarima, o stranim diplomatama, o biznismenima. I stvarno je lepo za promenu u Palati Srbija videti mlade ljude. Oni su danas došli ovde da svoju sudbinu vežu za selo, da se usele u kuće koje su neki pre njih napustili i da tako u svom dvorištu, u svojoj okućnici sebi obezbede dodatni ili možda čak i osnovni izvor prihoda. Mi smo sa nekima od njih razgovarali i ja predlažem da čujemo njihove utiske. Živimo u zajednici sa mojim roditeljima u gradu i onda dobili smo bebu pa su se odlučili da živimo sami. Zato smo konkurisali za kuću na selu. Žena se bavi hortikulturom pa možda sadimo neko cveće i tako nešto poput toga. Sada kad smo dobili našu kuću na selu, konačno mogu da proširim svoj biznis. Bavit ćemo se prodajom cveća. To jest sadit ćemo cveće pa ćemo prodavati u našoj cvećari. Pa imamo jednu bebu za sada, ali nadamo se da ćemo i porodicu proširiti, da živimo u zdravoj sredini na selu. Kuća je sasvim ok, treba malo da se uloži, ali nadamo se da ćemo to brzo sve korigovati i da ćemo što pre ući u našu kuću. Sa nama je i ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. Dobar dan, hvala vam što govorite za Dnevnik. Za ove kuće su konkurisali mladi poljoprivrednici, ali ne samo oni. Među njima ima i profesora, inženjera. Kako će oni organizovati svoj život na selu? Organizovat će ga na način kako oni to budu želeli. Evo, tu su danas ovde sa nama. Svako od njih ima svoju ideju i svoj koncept u životu. Rekli ste, mladi poljoprivrednici, ima ih negde oko 50%. To su oni koji su rešili da ostanu na selu ili neki koji su rešili da se vrate. Ima drugih zanimanja. Ima IT nomada, to je potpuno novi pojam. Ima prosvetnih radnika, stručnjaka, različite orijentacije. Svi oni su dobro osmislili čime će se baviti. Ali jedno pitanje koje često veže selo sa poljoprivredu je ima li tu i poljoprivrede? Pa možemo da kažemo jednu interesantnu stvar. U ovih 1100 kuća koje smo dodelili, okućnice koje su ti ljudi dobili su negde u proseku oko 300 hektara svi zajedno. To znači oni su dobili na raspolaganje oko 300 hektara bašta. Znači oni će svako tu pokušati da dobije svoj dodatni izvor prihoda. Imamo primere dobrih povrtnjaka, voćnjaka. Tu dolazi do izražaja savremena proizvodnja. Savet i Akademijskog odbora za selo. Znači, nemojmo da pocenjujemo i nemojmo mnogo da se brinemo za te ljude. Dajte mu startnu poziciju. Krov nad glavom, pomognimo i, a oni će pronaći i pronalaze uvek adekvatne zanimanja. Najveće interesovanje je bilo za kuće u Vojvodini. Šta je sa ostatkom Srbije? Interesovanje je svugde podjednako, ali Vojvodina ima rešene imovinsko-pravne odnose, zemljišne odnose, čisto je i tu se najlakše to zaključuje. Ali interesovanje ne jenjava. Dolazili ljudi sa juga, sa istoka u Vojvodini? Naravno, naravno. Pa Vojvodina je nešto što je danas lokomotiva Srbije. Tu su nova preduzeća, strane investicije, sve je tu. Ali ono što je interesantno za građane Srbije danas, to je da mi dnevno dobijamo od 13 do 15 zahteva. To je na godišnjem nivou negde oko 5000 zahteva će biti. Znači, interesovanje ne jenjava. Evo danas ovde, ono što je posebno meni bitno, ne znam da li ste istakli, imamo jednu malu četu, ne malu, boga mi čak veliku, 120 dece, 300 ljudi dobilo krov nad glavom, u 122 sela, i pazite odgovor, u 18 okruga, znači širom Srbije. Hoćete li nastaviti ovaj projekat? Dobro pitanje. Zašto ga ne bi nastavili? To je moje pitanje. Zašto ga ne bi nastavili? Ako imamo političku volju, stav predsednika Aleksandra Vučića, koliko god bude zahteva ovih ljudi mladih, toliko će država izaći u susret. Imamo podršku Srpske akademije nauka. Znači, tu je znanje, znanje i znanje. I u krajnjoj liniji imamo vas iz medija koji ovo prate, promovišu. I tu smo konačno mi iz ministarstva. I kad ovo kažemo, evo da malo upotrebimo Ljubivoja Ršumovića i njegove fazone i fore,
Ja sam Milan Krkobabić i morate mi verovati na reč. Hvala vam na razgovoru za dnevnik. I za kraj samo da kažemo da ovaj projekat traje već godinu dana. Ukupno je opredeljeno 1 milijardu dinara. Za ovu godinu 500 hiljada. Ta sredstva nisu do kraja potrošena, tako da oni koji žele mogu još uvek da se prijave za svoju seosku kuću, tačnije do 1. novembra. Toliko za ovo uključenje studio.